Posle tragičnih događaja u Novom Sadu 2008. i 2012. godine, kada je usled ljudskog nemara stradalo 14 mladih ljudi u požarima u kafiću Lunch i diskoteci Kontrast, država je na inicijativu roditelja rešila da izmeni pojedine odredbe kako bi bila povećana sigurnost gostiju u takvim i objektima sličnog tipa. Imalo je tu malih propusta u kaznenoj politici, zatim da se u skladu sa kategorizacijom objekata urade adekvatna rešenja, zatim što je veoma bitno, a to je kod pribavljanja saglasnosti na objekte prebacuje se odgovornost na investitora, da on mora da pribavi saglasnost Ministarstva unutrašnjih poslova po pitanju ispunjenosti mera zaštite od požara pre nego što se izda upotrebna dozvola. Prema izmenama i dopunama, saglasnost MUP-a bit će neophodna i ukoliko vlasnik želi da promeni namenu objekta, a što u oba slučaja neće uticati na povećanje troškova. Na javnoj raspravi reč je bilo i o predlogu nacrta zakona o odbrani od grada. Kupovina raketa ostaje u nadležnosti države, odnosno ministarstva koje bude nadležno za protivgradnu zaštitu, u ovom slučaju to je Sektor za vanredne situacije MUP Republike Srbije. Imaće i jedinice lokalne samouprave svoje obaveze kod finansiranja i sprovođenja protivgradne zaštite. To se pre svega odnosi na angažovanje i plaćanje strelaca. Pored Niša, do sada su javne tribine o izmenama i dopunama zakona o zaštiti od požara i predlogu nacrta zakona o odbrani od grada održane u Kragujevcu i Novom Sadu, dok će poslednja biti organizovana 11. oktobra u Beogradu. Ulazak u skupštinsku proceduru oba predloga u najboljem slučaju očekuje se krajem godine.